Pa i malo koje dide pojak i u varoš pešći, a sad nema. Sad bi sad otišla. 12 km pešći idem, mi smo ostali. Ne mogu da sleznem do puta do Bašću, Čudinu Palanku pešći. Pa ne mogu. Ti će kuće sad. Niti mogu kod lekara da ti. Ne, pa tu malo. Ama, ono nepoznatog čovjeka znaš da neće se kuće. Ne, ono mene lajali za ovoj žešće. Zbubam, gde da vidiš? I tako je bilo, bilo, deca bilo. Ranije i malo, deca bilo do... Pa se pasle ovo. Čim iškući školu, ono zvi. A sad nema. Pa nema siri, malo pa smo pozavali, pa bilo zadruga, pa smo pozavali tu zadruga. A sad nema, sve, sve se to ukida. Pet para unuka ja imam. I jutre da padne, nema koju vodu da mi dade. Nema. Jedni u Niš, u stan, jedni u Zuniće isto. Če da mi dade vodu, nema do Niša. I u školu. Vodiće nabaz da imamo u kuću, tamo idemo tamo. U školu, deca idu ovije iz Zuniće u školu. A ranije se išlo, nosilo se voda da daleko. Ne imalo u kuću. Smo na veli posla. Pa preko reko sam išla za vodu kad sam bila dete. Ali bilo ljudi mnogo. Dokle god sam se ženila preko reko sam išla. Stari izmreli, deca se otišla. Nema. Škole, služba, nema ovde ništa, ne može. Nema načina da živi, nema pare. Ako me lusak se bolje živi. Mo se živi bolje. I živi ne ti, a ne ti pati za njega. Koji je blizu do Varoš? Koji ima veliku paru u grad, koji nema osim patika. Koji je blizu do Varoš, ima da dade na drugoga paru da mu kupi. Manje bi me koštalo da mu dadem i za njegde si kupi i za mene, a ne da platim taksi od ovde do dole i od ovde. Sa gledu deca da im sunemo, da ako malo imamo, jer mi nešto si otpastujemo, pa si imamo. Da skuvaš jelo da odane. Ma, bo to Bubičko, bubičko, babina, bubičko. Težak život na selo, pogotovo težak život. U grad gledam dole, drugše. Otide, za koliko ima, toliko kupi. Mi, ako ovo ima i čašu mlekovu kupi. Ovde ga nema gde naješ da ga kupiš. Nima sirnje da neš, ni mleko, ništa. I kupi se krava, nema po salom. Kupi se sir, treba ga kupimo. Treba ga kupiš dole, pa ga doneseš ovde. Mleko nemamo, pošto nema gdje ga kupiš. Tako ja nekada imam. Pa ne smo kadar. Ja sam imala plnu štalu u stoku. Ćerka umre, poslednju kravu prodala. Bilo je dobro. Bilo je dobro je na selo, evra, odpestuješ, ne kupi sve, čisto, sve, ali kad nema ljudi za vrata. Imala sam traktor, imala sam kola, na decu sam platila za polaganje na svetotvoricu. A sad? A kako je bilo u staro vreme, kako ste išli u Knjaževac? Pešti. Pešti. Od ovud, od korito. Pa do Knjaževac. Ujutru staneš. I to nam mirimo stoku i otidemo i pa se vrnemo za stoku. Ustaneš i ovoj vreme smo tu preko glamu i idemo. Ali pa... bili smo mladi pa nođe i malo. Odila sam. I ne mi se dosadilo. Ja sam da teško luvala u Zajčar. Po dve torbe od ovde zametnem i pa uruti u tašnu i do autobus. Na autobus dole otidem. Kad surim u kodnik, gazda rekne na gazdaricu, gde je li premestiti urbeni? Onaj pokazao, ja ne mogu premestiti. Pa koji je li ovaj žena donela iz korida, ti ne možeš premestiš? Pa eto, velo, najdonela, ja ne mogu premestiti. Kad počnem da isturam, ono, pa nema ništa da isturim za deteto. Ponetel bi sve da poneseš. Sve. Ide dole kod gazu, on nema. Kupuje sve. Kopali smo tam njive, kukur smo kopali ti od starinu, skoro da ti pričam. Smatike. Oralo se s krave. Jedan vodi, jedan tam održio najplug. I oralo se s krave. I tako li se to rodi? Rodi ti se, počeš vremaš bolje. Posle mašine kasno izlezla.
mašine izgleda tu od 60 godina van. Posela takvo mašine ovuda kako... Mašine smo dve kupili. Ovo je motor kultivator, te za kosilbu te malo... Italijanku i obujali. Želi smo se s njih. Pšenicu smo želi se s njih po 3 godine, vršemo s njižnjem. Ovak smo želi. I to se vrše sa konji, tamo se napravi veliko ovak čeravina, zemlja, dobro sve, izmeteš, pa se govedilo se s konja, to je žito da uvatiš. Pa to je bilo muka, pa vodenice. Evo vodenica ovdje je urasla, ne možu snimiš se, da ti ju pokažem, ali urasla gotova. Vodenice tam ga smeljemo, pa ga tak davaš i na stoku i sejemo, mi ga prosejemo na sito, pa onda tako... Pet vodenice imaju naše salo, sve su umjela. Pečemo hleb u trepulju, ne imalo šporeti da je u relnu. Posle izgledao bi je crni plekani šporet i tamo ovamo. Izgledao kasnije to je, pa nekakvo grne zemljeno, pa to je bilo čudo. Pa mati naša sve u grne varila varivo i u crepnju pekla. Ne smo mi ovdje ove kuće kupile i ona kupila sam i ja. Ovam smo bili još po stare kuće, vidimo. Unutra. A ovdje ima neki krs ovdje u ovaj donji deo selo? Ima i vega ovam. Ovam nadi vikendicu tu gore te ga doputu. Ono ovo sve zapustila sa kuće, jer nema ljudje. Tu sam ja i oni dvojice i to. Pa nema, najda u Bačku. Bačko gradište. Složeni. Ovaj Goran u Varoši divna. Nema tu i nikoj. Slobodan u Zajčar. Si napravi kuću, dole živi. Sin u Beograd. Ovdje dojde ovog ono. Ali pravili se sedenče u staro vreme ovdje po selo? A ko? Sedenče praviste? I malo, sine, sedenče. I malo? Dodili su i Sokolovicu, i Zvidovci, i Skandalicu na sedenču dojdu. Pa se glede onako. Pa sedi moje gore u zadu. Pa se oganj sa drva. Pa se greju pa. Pale, priču, ono ne imalo svetlo, ovo je stalo do 67-68 godina. Ovdje je posle uvedena struja, ne imalo. Pa onda posle te pa dojde moj svekar u penziju, pa... Televizor i sve tako, si imamo, ali... Uvedo se struju, oni ga te još ubiju za struju, tu o kaše, po njego kaše. Nema ljudi. Uvedo se struju koji je bikadar. Posle si oni navedo se džabe, mi platimo ko Grčka, kad posle nisi navedo se džabe, što ne su platili prvi put. Dođe vreme da mora svaki da ima struju, a oni ne su platili, što je plaćano. Ozio sine, imamo mi sad, ali ne smo kada damo njega. I malo. I imamo mi ozije. I mlado i staro, ali ne smo kada da ga rabotimo. Šlive malo se rodi. Rabote ga drugi. I tako, kvašćice. Prvo smo kopali na dižu. A po smo posadili na žicu. Biše rodi i druge sorte i sve. Ali... A ti da slizneš, ja ću dindo. Nismo kada više da idemo u njega. Prijatelja imamo, on ga iz restoratora. Plačate na drugi ta. Ulku u žicu, da ne visi jako grozite to.